Dobroveče svima, dobroveče Beograde, dobroveče Srbijo, hvala svima što ste došli u ovom ovakvom broju, ovo je neverovatno. Ja sam imao tu čast i zadovoljstvo da budem na ovom posebnom balkonu više puta u svojoj karijeri, ali svaki put me sve više iznenađujete i svaki put sve više inspirišete svakog od nas koji smo ovde na terasi. Mislim da vi niste svesni u stvari koliko dajete snage i koliko dajete svima nama podstrek da izađemo ovde na balkon pred vas. Ovo je najlepši osjećaj koji sportista iz Srbije može da doživi. Hvala vam još jednom, živela Srbija! Idemo! Ajmo sad vrisak! Nole! Nole!